uvek kada razgovaram sa ovom mi dobijemo meč, to je prvo zbog čega te zovem, a drugo ti sila s Kovčanim protiv svojih. Imaš li neki poseban osjećaj, posebno raspoloženje? Pa svakako derbi utakmica je u pitanju u koju ulazimo kao i svakoj drugoj, samo što mislim da je ovo jedna od najtežih utakmica u prvom delu sezone. Iskusna ekipa, popunjen roster na svim pozicijama, ali mi moramo od početka, od prve sekunde kako kročimo na parket, da im stavimo do znanja da neće moći lako da igraju sa nama i da u jakom ritmu tražimo šansu, jer te derbi utakmice, nema to neke posebne taktike, uči se i igra se do kraja onako. Ti bar znaš, želja, i trening utakmice su žestoke, piru zdravlje, a kaj mori za bodove? Da, da, tu svaka lopta je bitna, ona ničija, da imamo malo više skokova od njih i ovako, što se tiče talenta, mislim da smo i bolji od njih, tako da samo ta želja. Ja ti želim da sve ničije lopte budu tvoje. Hvala. Neka je sa srećom. Hvala.